audicije, vaše, to je sve. Jedan od najljepših dana mog života, kad sam bila u Londonu, jedan deo grada kad sam subotom je tamo kao neka vrsta uličnog festivala. Gde ljudi prodaju razne stvari, nešto što su pravili, antikviteti neki, muzika svira na ulici, pravi se neka klopa, svi se šetaju, baloni, sve šareno, sve... Ja sam pomislila, pa čoveče, da, u mojoj glavi svijet bi stalno trebao da izgleda ovako. Ja to tako doživljala, znaš. I sad sve uporedim sa tom situacijom. Bilo je takvih trenutaka, ja sam se tada osjećala super. Pitam te zato što znam te tvoje slike. Ja se sjećam kad si ti došla na prijemni za akademiju. Imala si neku ludu suknju koja je kao neki stvarno super kostim bila i ti si ušla s takvom energijom. Ti si krenula tu da praviš festival. Ja se sjećam toga. Ja te gledam, ali a eto, ništa posebno da sam došla ravno s miljakom. Da, to je stvarno u glavi i stvar osjećaj. Ja znam da mogu nekad tako dobro da se osjećam i nekad pravim, znaš, i tamo gde je malo, ja to pravim da je sve tako nešto veliko. Vidim i maliciozno onako kako jeste, nekad vidim sve mane. Tačno, Marijana je čudo koje u stvari napravi sve idealno. Znači ona može da napravi sve da se ti osjećaš kao u jebenom Disneylandu. Znači, ja sam uvijek imala privid da sam kao neka njena mlađa sestra. I ona to sve tako napravi, a onda komentariše sebe iz ugla najgore malicioznosti. Kako ga ti u sebi ubodeš? Da, radnja podsmevanje. Ja ne volim sebe da se podsmevam. Ne, a tu je prostor za komik. Znaš, tu je stvarno prostor za komik. Zato mi nikad nije dobro išlo komik. Možda se primiš na nešto, da kreneš da voliš svoje noge. Ja svoje noge kao i one su sad lepe, volim svoje noge. U suštini ove su i ono smešne. U suštini služi mi za hodanje, blesanje i tako dalje. Jebi ga, takve su kakve su. Mogla bi da vežbam, ali mrzim me. Imaš uzor u našoj ulici? Ja, ranije mi je bila Vesna Trivovića, kad je bila mala. Ali nemam sad kada upoznaš kolege i kada ih upoznaješ i privatno, čak i neki ljudi koji su ti ranije možda bili onako antipatični zbog neke svoje pojave, postanu ti simpatični kad vidiš kako oni imaju snažnu životnu filozofiju. Čudno je i onda shvataš da, znaš, ne možeš da imaš uzor, kako on inače živi, kako razmišlja, ne možeš samo na osnovu onog što je radi. Malo pre smo pričali o tome, mi se pojavljujemo na televizijama, ne znam, pozorišnim predstavama, to su više mali prostor da bi ti pokazao smislu. Ali nije ni do tebe, nego su često te situacije glupe, ti tekstovi su glupi. Sam obožavala. Generalno, da, ali zašto si ih obožavala? Zašto si ih gledala nekim super serijama? Potpuno odlepila kad sam gledala Srđana Todorovića i Miru Joković. Otvorena vrata. Dobro, to, ne, nego za prvo, znači, taj film, kakvi su ovo glumci, kako oni glume, koji ću ja tako da budem. Otvorena vrata, pa to je... Ponovo se snima, evo. Ja sam želela da igram svaki od tih likova. Kako sam bila ljubomorna na onu Sofiju Jović. Hoću ja da budem Milica! Ja sam najpametnija. Kako je to bilo dobro. Ja sam mi bili uzor. Drugo, Crni bombarder. Sam se sekla na te songove. Dogodilo se na današnji dan. To je možda bila jedina videokaseta koju imam. Znači Mira Joko, Alica Dobra mi je bila, ona mi je bila vanzemaljica. Da li se čujemo? Ja mislim da da. Nadam se da da, jer... Kako je propao rock'n'roll, moram da... Mi nismo ađe. Joj, znam napamet i da, ne znam. Nisam ni ja taj tip, ja volim u stvari racionalne stvari. Ne racionalne, precizne. Ja volim ljude koji su onako precizni u nekoj dubini, koji precizno istražuju psihu, takve, to me uzbuđuje. A jel imaš... To je negde opet abstraktno, znaš, ili je toliko onako... Sjećam se kad sam gledala Doni Brasco i kad sam videla tu Al Pacina. Isto nisam nikakav sad kao obožavatelj veliki Al Pacina, ali kad sam to pogledala njega i kad vidiš te kako je stalno u pogledu tog čoveka strah, kako taj čovek ima drugi pogled. To mi je, na primjer, bilo jako interesantno. On se promenio, pogled njegov u Scarface-u, to je pogled, ali pogled je sve, tu su misli, tu je karakter, tu je šta ja mogu da uradim, sve se vidi iz mog pogleda. Da ću da te presečem ili ću da budem onako. U tom filmu on ima taj strašan pogled koji stalno sve prati jednog čoveka koji je u stvari kukavica i koji je mali čovek. Kako mi je to bilo bolno, mislim, iako... Ima dobro govorno Dustin ranj. Hoffman jednostavno, verovatno je moj omiljeni. Ne znam zašto, toliko mi se sviđa Dustin Hoffman. To sam skoro shvatila, imala sam dečka koji je u stvari ličio na njega i imao je takav nos. Posle gledam što mi se taj dečko sviđa, a dopadao mi se jako.
baš tu reč koristim, sviđa mi se. Da, Kad ti se nešto sviđa, nema nikakvo objašnjenja, ništa iza toga ne ide dalje, ali je to tako. I onda gledam Dustin Hoffmana kad je bio mladi, onaj nos, onako kao neka rovčica, toliko mi je bio simpatičan i shvatim da mi se mnogo u stvari sviđa. I meni se sviđa. Sjajno. Maratonac, da, je odlično poređenje. A ja volim atletiku, trebalo da je treniram kad sam bila klinka. I bila sam super u osnovnoj školi, ne znam, kad su ti krosevi i tako dalje. Da to kažem da sam maratonac, uvijek sam stizala četvrta, znaš, kao prvo troje su one deca koje nešto treniraju, ne znam, ono kao teniseri, idu na treninge i četvrta ja koja ne treniram ništa, ali kao, znaš, tu sam negde. Imaš dobre noge. Pa četvrta u školi, molim lepo, znaš, ono tako. Zato što sam umela u stvari da sačuvam tu snagu za kraj. Ja se sećam toga kao mala, tu koncentraciju i da onako te peče već želudac od dahtanja, ne umeš ni da dišeš pravilno i tu si negde, tu si i onda